Jovan i ogledalo. Mrtav sam umoran. Jovan radi kao menadžer u jednoj velikoj stranoj kompaniji. Po ceo dan sedi za kompjuterom. Nema vremena ni za šta. Stalno je pod stresom. Mnogo se nervira kad nešto ne ide po planu. Psuje i viče. Uglavnom preskače doručak jer žuri na posao. Za ručak obično naruči veliku gurmansku pljeskavicu i pomfrit. Pije Coca-Colu i mnogo kafe. Šetnja ne dolazi u obzir. To je čisto gubljenje vremena. A sport? Jedini sport mu je prebacivanje kanala na daljinskom i fudbal preko TV-a. Sve dok se jednog jutra slučajno nije pogledao u velikom ogledalu na izlasku iz stana. Ovako više ne ide. U šta sam se pretvorio? Morat ću pod hitno nešto da preduzmem. Umjesto na posao, otišao je kod lekara. Lekar mu je rekao: uđite, sedite, recite na što se žalite. Doktore, znate, ja po ceo dan sedim. Jedem uglavnom brzu hranu i grickavice. Baš sam se ugojio. Brzo se zamaram, bole me noge. Posao mi je stresan. Stalno se nerviram pa imam i povišen pritisak. Pomozite mi da smršam. Ne brinite, sve će biti u redu. Stanite na vagu. Boga mi, uradite ove analize i dođite ponovo za nedelju dana. A do tada povedite računa o ishrani. Jedite manje, krećite se više. Ostavite kola u garaži. Idite na posao peške ako nemate vremena za šetnju u parku. Ili se bar penjite i silazite stepenicama. Nemojte da pijete Coca-Colu. Pijte vodu i ceđene sokove. Ne nervirajte se zbog sitnica. Nemojte da radite po ceo dan. Nađite vremena i za sebe. Hvala, vidimo se. Nadajmo se da će se uskoro sve srediti. Jovan ima zadatak da smrša, a ti da pronađeš imperativ. Imperativ. Krnja prezentska osnova. Odbiti nastavak za treće lice množine prezenta. Odrični oblik. I ne zaboravi, ispeci pa reci.